sad sam bio unutra, ja sam izbrojen neki 34, ima čovjeka 35 i pročulo se da piva Ičo, a i grupa Dilema, ali to je bilo prije 10 minuta, sad je sigurno 50, 60 ljudi možda maks. Samo recite, samo recite. Čujem da će biti neki mini koncert sa par 100 ljudi kako je vaš bend najavio tu. Pa nekako tako se u samom startu činilo, ali mislim da smo fulali ono 100%. Pa imali malo onako treme? Da, naravno, nekako sam zbunjen malo. Ne, ono, čudno se osjećam, ali mislim da je to pozitivna energija. Mislim da tek kad dođem na pozornicu, onda sam ja svoj. Ono. Dok ima ljudi, pivamo i uživamo. Samo mogu reći da sam jako sretan čovjek večeras. Jako lipi, pozitivan koncert za ovaj lipi dan kao što je Božić. Svima dobrim ljudima želim sretan Božić njima i njihovoj obitelji i neka uživaju u životu.